I sad Aj to me nisam- zanima, kakav ti osjećaj na hemiji? Užasan. Kako Na možeš trenu. reći? Pa dođe meni ovaj drugar, uzimamo hemiju i kao, brate, ima neka hemija trembolon, ti kad pukneš to, kaže, razvalite, brate, ono imaš mnogo brzo, ti rastu mišiću, dobiješ mastu tamo vamo, taj tren, i kaže, ima problem, brate, u glavi, kao psiha, odeš u kurac. Brate, počeo haluciniram uveče, tripujem patuljke po kući, života mi, brate. Stvarno? Sećam se ko juče da je bilo, brate, ležim u dnevnoj sobi, budim se, brate, vidim, brate, malog patuljka kao štrumfa, trči mi po dnevnoj sobi. I ja zovem, brate, njega, rekao, brate, šta je ovo te, bra, tripujem, poludeo sam. On kao, brate, nije moguće, kako je to moguće, kao da nema šanse, šta si radio, pa pio, brate, mešao tamo vama, pa kaže, možda i jeste, otku zamrat. Znači, ja nisam... Ali si pio alkohol uz... Jesam, to me najviše sjebalo. Kao ako piješ alkohol, I emanuliraš